Dalje što je isto aktivno, Agropromet. Da. Agropromet je zakazao je stečajni upravnik završno ročište za 28. jul. Znači završno ročište gde se donosi odluka o zaključenju stečaja. Pa je odložen za 5. septembar da bi ponovo bio odložen, čitao sam da je za 3. oktobar. Sad je ponovo odložen za 3. oktobar. Znači za ponedeljak. Trebalo, da, za ponedeljak. Trebalo bi znači da se vidi sa... Ja sad ću da vam kažem, Agropromet na računu ima 2.808.000, potraživanja su 305 miliona. Potpisnik je... Mislim da je Goran Paunović. Goran Paunović. Goran Paunović, mislim da... Zovem ga ja njega i on kao Veronika se naučio da beže.